Aleksandra Mladenović iz Niša i Mihajlo Perović iz Smedereva. To je sledeći tandem ovde. Aleksandra ima 17 godina, u timu Jane Bekute i prva pesma je Venac ljubavi koju peva. Zorice Brunslik. Ovde pored mene je Aleksandrina... Mlađa sestra. Mlađa sestra. Kako imaš godina? 13. 13. Ti se ne bojiš pevanja? Ne. Samo navijaš? Da. Dobro, nadam se da nećeš imati problema. Jedan venac rekom plovi, tužan kao srce moje, posred reke plovi, tužan zbog oboje, do ušća će stići jedne zore rane, da odnese sobom naše srećne dane. Teta Violeta i teta Snežana su za sad dali glasove za tvoje sestre. Si zadovoljna? Ali može još. Si dobar džak? Da, odlično. Odlično. Aleksandra Mladenović iz Niša, devojčica ima 17 godina, sada Mihajlo Perović iz Smedereva. On ima 20 godina. On je u timu kod Aleksandra Milića. Ovde pored mene je Mihajlov brat. Je tako? Da. Došli dani tugom rasplakani. Došli dani tugom rasplakani. Tugom rasplakani. Jesen plače i mi tugujemo, i mi tugujemo. Dođe vreme da se rastanemo. Tako je, majstore! Marija je malo bundno reagovala na to što tvoj brat peva ovu pesmu. Pa. Kao ženska pesma Vida Pavlović i to. I odme pogledala u njegovog mentora, u Milija. Zašto to izabra? Pa tako se dogovorio sa Milijem. Nemoj plakat, nemoj život kleti. Nemoj život kleti. Lepo je, sviđa mi se. Nećemo umreti. Nismo prvi, nismo ni jedini. Nismo ni jedini. Što ih ljubav brakom ne sjedini. Oh!
Cata i Ceca dali su glasove za kandidata broj 2, do duše, i Saša je dao za oba kandidata, trenutno je 3-3. Aleksandar Mladenović ponovo. Jesi čuo Mili Rode? To je narodna pesma, ovo je verzija Danice Krstić. Tvoja sestra ide u srednju školu, tako? Koji je razred ona? Četvrta godina. Četvrta godina. Sada imamo već situaciju da Aleksandar ima 4 glasa. Ovde imamo 3 člana koji su dali po oba glasa, Saša, Ceca i Viki, i prednost Snežana. Mihajlo Perović, pesma Enesa Begovića, Ne daju mi da te volim. Baš ličite vas dvojci, nevjerojatno. Koje ko razlike ću uzvojci? Svi misle da smo blizanci, ali godinu i po dana razlike. Noćas plače kao kiša, kao malo dijete, šta sam kome učinio da se meni svete. Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim, a šta će mi ovaj život ako te izgubim. Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim, a šta će mi ovaj život ako te izgubi. Kako ti deluje sad pri kraju Marijin i Đorđe Slava, oni ne dadoše glasove nikom? Pa, ovo mu je najbolje znanje do sada. Po tvom? Da, da. Subjektivno opisuje. Subjektivno. Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim, a šta će mi ovaj život ako te izgubim. Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim, a šta će mi ovaj život ako te izgubim. Da vidimo, 5-4. Marija! 5-5. Marija! 5-5. Daj keću glas. Ko viče Marija? Ja. Sneža. Što Sneška? Zašto nema glasa? Grdi mi je. A grdiš? Dobro. Marija, zašto nema glasa? Ne, najbolji mi je Đole koji gleda. Ko je prošao da vidim da li da dam šesti? Ne, ovo, ne, ipak neću da... I glasa, pogledaj, možda moj prođe, moja prođe. Stvarno pojmo. Ej, pa vidi, pa ja znam u dušu. Mi se oduševljamo. To je, odmah da vam kažem, bre, ovi dvoje su za 6 glasa. Oboje, oboje. Saša, ja mogu nešto da pitam? Mogu li nešto da pitam? Možeš. Samo da ih predstavim, izvinjam se. Aleksandra Mladenović, 17 godina iz Niša, Anina kandidatkinja, Mihajlo Perović, 20 godina iz Smedereva, Miljev kandidat. Aleksandra, jedno samo pitanje, pošto imaš isto ime i prezime kao i Aleksandra Mladenović, naša zvezda Granda, kako te inače zovu? Zovu me ili Aleksandra po imenu ili Sandra, skraćeno. Sandra, to je lepo. Pa, Sandra, ja bi... Ili Saška. Ako prođeš, ja bi te od sledećeg kruga zvao Sandra, da ne bi došlo do brkanja, ovako će, znaćemo ko je Sandra Mladenović i to je to. Izvoli ovaj Sandra. Ja bi zamolila tebe kao sudiju da ovo kandidata, mislim na kandidata broj 2, oduzmeš Miliju i dodeliš nekome od nas. Jer će ovaj fini, lepi narodni talenat kod Milija da propadne. Jel to bilo tvoje mišljenje?
Šta ti se tiče, ne pričam s tobom. Je li to bilo tvoje mišljenje? Ne pričam s tobom, sači se obrati. To je maksimum tvoje inteligencije, evokvencije, znanja i iskustva. Došli dani, ugom rasplakani, tugom rasplakani. Mora lepše da se tako, to peva. Tako, bravo, bravo. A ne, on svira gitaru, a ti pevaš došli dani, tugom rasplakani. Pa kakve to veze ima, brate, šta za šest ti bre, obraćaš? Napredu ja, od nule. Nije peva. Izvinjam se što se mešam. Mihajlo Perović. Moraš da se umešaš. Kad budete, ne, kad budete imali sledeći put mentorstvo, dobre, molim te, ja bih voleo da dođem, ljudi, majke mi. Ma da ga slušamo samo. Ne, ne, samo da vidim, Mihajlo, da ga naučiš ovim thrillerima. Znaš, on ne zna, da, on da, je autoput. Prema tome... To o, ti pričam. To, Sale, ne, to, ja to, samo to. Ne znam kako je on meni promakao. Pa ja ne, vidi ga kakav je specijalac. O, kako pela, koliko si imao promakao? Meni je promakao. Pa, koliko si imao promakao? Ja sam bila produkcija za, u produkcijskom žiriju zajedno sa Milijem. Uopšte ne znam kako je ovaj kandidat ostao kod njega. To mi je muka. Jer on je nevio kako ga vidio. Ne, savršen si. I ja sam ga spasio. Savršen si, ne, ne, ne. Odličan si talo. Znaš mi još jedan dokaz za ono što ja uči što kažem da sam u pravu. Wow! Uvek. Wow! A ne, ne, ne. Čekajte, ne radi se o Marija. Čekajte. Ne radi se o tome, nego kad ste razdeljivali, kad su se delili kandidati na Milija i na Snežanu. Nema više produkcije, sad samo postoji Snežana. Ali Snežana je dobila mnogo manje kandidata. I postoji Mili. Kako ste vi, kako ste vi... A ja uvek imam hrpa. To je sve on radio. Kako ste razvrstali kandidati? On je sam to radio. Narodnjaci treba da idu ko Snežane, Zabavnjaci otprilike idu ko tebe. Manje više. Ne, uopšte se ne slažem s tim i uopšte me... Pa šta se ne kažeš, hoće da ispadne ako ostane ko tebe? Ja ono koga sam ja spasio, ja sam ga uzeo, ti si preuzela 3-4 kandidata i ostali su tebe. Nisam ja ništa preuzela, oni su sami hteli kod mene da idu. Ti si neko ko si bio dovoljno sebičan i vrlo često bezobrazan kad su naši kandidati u pitanju. Želim da imam sa tobom nijednog nikada kandidata u životu. Pa ne možeš ja ti da imaš. Ja sve sam i prošle godine od 220 kandidata sam sam radio. Ma i od tih je od prvih šest troje bilo u finalu. Ma neka, Mili, bre, ne osporavam ja tvoj talent. Ali narodnjake pa, ne možeš da radiš. Izgubio sam od Marije Šerifovića, ne od kandidata. A ne možeš ti s narodnjacima da radiš. Zato što je mobilovao na sve strane. Ne, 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 A šta sam radila? Lobirala. Pa zato što si lobirala sa svojom... Kako se to radi? Na Facebooku objavljaš glasajte za ovog. Ja to nisam uradio. Mame ti. Pa za nisi. Mame ti. Aj sad reci da nisi. Da li si ti normalan čovjek? E, ja sam. Nije, pa gde je normalan? Da li si ti normalan čovjek? Gledaj, ja se slažem, ti se služi svako s čim moće. Nije, nije, nije prirodno. Nije u pitanju uopšte. Ali ovo je ozbiljan napad na Mariju. Ne, ne idu narodnjaci ili zabavnjaci, ose... Ja ne, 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 samo moment, izvinjam se, izvinjam se. Što moram da kažem? Samo malo, pa zar nije? Ovo je, Maro, Popoviću, sačekaj. On bi trebao da se odluči, mislim, on je sad trenutno kod Milija. Prirodno antipatičan. Ali ja sam isto to čuo, ja sam isto te greške čuo, mislim, to kod Snežane ne bi prošlo, jer ona bi mu tačno rekla trilere. Zato tačno, što ima, ima. Pa, ima materijala. Vi radite na trilere. Snežana je dobila samo tri kandidata. Ne, Vini je njega pustio da peva kako on hoće. Ne, a ne, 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 može da mu samo ti kažem. Pa ovo ne mogu ja da mu pokažem, ne može niko da, ne, može da mu bre, pokaže. On minira naše kandidate. Samo neko ko te trilere može da salije tačno onako kako se oni pevaju. A ko može? Ali gledaj, možete nije u pitanju trileri, u pitanju da ali mislim da je Snežana najpozvanija baš za ovu vrstu. Pogotovo za Vidu Pavlović. Ti si to otpevao dobro, ali ne peva se tako. Manirski se drugačije peva, znaš? Čekajte samo moment. Ja ne znam šta je on u ove dve pesme tebi pokazao. Jel ti pokazao nešto? Iskren budi. Koliko smo puta prošli? Čekaj, nije važno koliko on dolazio. Šta ti je pokazao kod ovih pesama? Pa nismo baš imali prilike da radimo i 10 operacije i to. I to je to. Nismo uživo. Vidi, čuli smo se, vidi, čuli smo se. Ali ti si sam ove pesme otpeo onako kako to iz tvoje... Da, bome. Iz tvoje dečko glave, iz tvoje duše, ja? Srca, iz grla izlazi. Pa tako? Nije baš onako tako. Kako si ti... Tako je. Pa šta? Pa ne, mi... Pa evo ti, evo ne, ti ja pretiska. Se ovde slažem sa Snežanom. Samo ti zato što ti ovde nemaš šta njemu da pokažeš. Pa, gledaj, ja mogu mu pokazati da li je to prezentno, da li je to tačno, da li je to... A to da li je prezentno, gore, došli dan i drugom razpaka. Ali, dečko je mogo drugu pesmu, stvarno, ja sam ga oglasili, pevačina. Brate, da si pevačina, pevačina si. I ima materijal. Te neke stvari, to mora neko da ti pokaže. Znači, kad pevaš pesme Vide Pavlović, onda, pošto si muzikalan, ne preostaje ti ništa drugo, pošto si kod Milija koji je za tu vrstu muzike
netalentovan. Ma ja sve čujem da li valja ili da, ne, to je bitno. Da, pa ti čuješ da li ti se sviđa ti, ili ne, a to je razlika. Svoje, ti imaš svoje, ti imaš zastarjali način onda, razmišljenja. Nije to za, ja to peva Nidu Pavlović, alo bre. Pa neću, neću pa ti si da samo mili, ništa to ja tebe nema. Ja ću na kandidate ne želim da prebacam, ja želim da oni donose znači nešto novo. Došli dani tugom rasplakani, tugom rasplakani. Tako se tako ta pesma... I to je za 60. A tako i prošlo, bre, tako i upevo. A da nije, nije, pa nije. Pa, nije. Pa je koliko je dobio glasova? Ma komu nije dao glas? Đorđe? Ne, nego on je talentovan čovjek i dobit će uvek glas, ali ćeš ti da ga oteraš u bajbok zato ali što ne on, znaš narodnu ali muziku, mili. Ali neće on samo da peva tu muziku, on će da peva svašta i da ga pretvore u zvezdu. E, onda će on tek da ispadne, da. On treba da peva ovu muziku, jer s ovom, mi ovaki pevače imamo na... Pa to je vaše, da na prste, možda imamo dva, tri ovaka pevača ljudi, vero? Da, dajte ga onda sve zani. Ti da, ne mora za sebe. I gotovo. Dajte ga Snežani da neko radi. On nije za Đorđa, nije za Milija, on je za vas ostale. Zato što nije jedan upropašten u ovih zadnjih 10 godina. A ti si upropastio gomilu. Pa uopšte nismo dosadni, ja. Ja nisam nikog, ja sam o svakom sredu. Pa tebi je dosadno, ovo je interesantna. Meni je užas. Da, da. Uopšte nije dosadno. Diskusija vam je... Ja ću da bude zvezda, ne kafanski triler. I samo ja. Šta si rekao? A ne, sad si, neću, ne, da sad si uvredio, ali da sad si uvredio sve ljude bre, koji vole ovu Strav muziku. Strav ti bilo, bre, budala jedna. Ti si direktor. Mili, ti si direktor. Mili, ti si prijemaj bezobrazni. Ti upravo ti si, pa ne da kažeš kafarski trilema. Ovo je dečko bi trebalo da se upređeni kod koga. A šta je trilema, da propustimo karijeru. Mili je izvorno bezobrazan čovek. Da. Vređa. Da su to kafanski... Dobro, pa ja... Dobro, ljudi, ova diskusija je interesantna za sledeći krug ako dečko prođe. I ako... bit će interesantno da vidimo šta je on to otpevo, šta je naučio, šta ne, je naš prenao. Ne, Saša, Greg, na tvoju dušu to ne prođe. Ova lopta i dalje kod Milija i tu nema da govora. Greg, na svoju dušu sale ako on ne prođe. Sad sam baš ozbiljna. Slažem se! Jer je odličan pevač i sve... A ovom detetu da ne govorim, ovo je... Dobro, samo mi kažite zašto... Ne, šta da kažem. Ali mislim da su oba dva ova kandidata trebali dobiju 6 glasova. Evo, retko je, ono... retko da imamo ovako dobre narodnjake ljudi. Šta je ljudi, sve trebalo, pa nije. Pusti, nije. Pa šta je trebalo? Pa trebalo da dobije oba 6. Ona peva venac ljubavi bolje od mnogih profesionalaca. Da. Nek ti Bog zdravlje da. Ona je bila kao ploča. Dobro, ja bih volao čuje Maru. Evo, Mara nije dala glas. Ajde. E, sad vrati sve nazad. Pa upravo je žena. E, sad neće da ti kaže... A ti kao direktor... Okini, Maro. Ti kao direktor nateraj sada ti da odgovor. Ajde, vidi. Ja da je nateram. Ajde, sad nateraj. Se. Sramota što nije dala ovom detetu glas, pa je otišla, ja znam. Pa ne, sramota je što Đole nije dao dvojici glas, bre. Ne. Prvo, šta ne? Boja glasa ove moje male Sandre je... Boja glasa? Fenomenalno. A boja dvojčka nije dobra. Trile. No šta boja, boja, bre, interpretacija, bre. Kakva boja, sve je najbolja. Sve je fenomenalno. Profesionalac. Za razliku od momka broj dva. Što je? Ma, šta? Mislim da je Sandra zaslužila 6, 1. I dečko je zaslužio. Mihajlo je isto 6. Nije, ali nisi u pravu. Marija, sram te bilo. Sram Đole te bilo. I Marija, sram vas bilo. Za oboje, da. Govorimo o mom kandidatu. A nek se Mili boroj, ti mori si kod mene trebao da se, ali vidiš da mene... Marija, ja... Ne, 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 ja znam zašto Marija ne govori. Hoćete da vam kažem? Evo, znam. Zato, zato što zna da je pogrešila i onda neće da kaže. Pa još donela, još je donela i bespol palicu u vidu jednog drveta za oženje. Koje mi ložimo ovde. I to je argument. Evo, ja ću da kažem, ja ću da kažem završnu reč, molim vas. Oboje pevate fenomenalno, divni ste, mladi ste, tako treba da izgledaju i da budu zvezde grana. Slažem se. Idete u Baraš. Dobro.